Će se okrenu pa će ovamo da polete, jel tako? Ja sam poleći tamo. A tamo poleće? Aha. Poleteli su. Na downwindu. Idemo na poziciju da ispustimo ovu sondu pa nam slijedu sito na dole, oslobodite samo dok izađete. Ok. Oni će da se popnu na još malo, jel tako? Će sad da bacaju ili? A da. Ja ne tamo, ja ne tamo. Gdje ti je Lala? Je li ono tamo? Evo ga. Uf. Ispade mi iz kadra. Ne vidim ništa. Crni padobran. Ano, vidiš. Vidi se, A, ljubo. pada, dobro je. Evo ga. Eto ga. Evo je. Evo je, otvorio se. Javim da se otvorio. Lepo se spušta, kaži. Ovako, da. Malo je, Otvorilo se, lepo se spušta. dobre. Dobre. Ekstra. To je to.
ga! Hajmo, momci! Idemo! Kao da su naborili iz aviona. Ovo je avantura, ljudi. Evo, stigli smo. Kao da smo normalni. O, to junaci. Dobre.